Iz radionice tehničke škole u Staroj Pazovi izađe godišnje preko 200 dobrih majstora i radnika. Znanje i praksa koju učenici steknu u ovoj radionici daleko su bolji od uslova u kojima se obučavaju. Trenutno je najveći problem krov u delu zgrade koja je sazidana još 1938. godine. Mi smo tu ovaj prostor dobili, da kažem, opština je to kupila 1988. godine za namenu za školsku praksu. To je bila radionica stare Dijane, tako zvana, i ona je preuređena delom za obavljanje praktične nastave kod nas. Fabrika stara Dijana je rađena i u više etapa i tu su se više krovova, pogotovo ovde sad stekli, sve to ostarilo, dosta imamo curenja. Zbog prokišnjavanja nekoliko prostorija je u veoma lošem stanju, čak je i nebezbedno u njima boraviti, jer plafoni gotovo da vise. Ove jeseni bi, zahvaljujući pokrajinskoj vladi i opštini Stara Pazova, krov školske radionice trebalo da bude konačno rekonstruisan. Cena je oko 8,5 miliona kompletnog projekta. Od pokrajine smo na konkursu dobili 5 miliona i 900 hiljada, od opštine imamo obećanja, to ćemo evo već danas, koliko danas se uključiti u rebalans i obezbediti tih dodatnih 3 miliona da bi mogli da uradimo sve što smo planirali, znači ne samo zamenu krova, nego i plafone, promjena struje. Tehnička škola prati potrebe tržišta rada i interesovanja mladih i tome prilagođava nastavni plan i program, što iziskuje stalno opremanje. Opština Stara Pazova pomaže i na tom planu. Tako je finansirala i kupovinu vozila za obuku učenika treće godine tehničara drumskog saobraćaja. A u saradnji sa lokalnom samoupravom, GIZ-om i zainteresovanim firmama, u tehničkoj školi bi u toku sledeće školske godine trebalo da bude opremljen i trening centar za CNC operatere. Vrlo je značajno da se to onda može proširivati na mnoga zanimanja i mnoge poslove u zavisnosti od toga šta se, da tako kažem, pojavi. Već sada imam priče o zavarivačima, o mnogo čemu. Mi trudimo se da u jednu priču uđemo do kraja i kad to jedno zaživi, onda ćemo razvijati i dalje. Naravno da je to, ja mislim, perspektiva ove škole i ovakvih škola da inoviraju znanja, pošto se tehnologija vrlo često menja. Po rečima direktora Lazara Đukića, ne odustaju ni od novog obrazovnog profila tehničar mehatronike, za koji postoji veliko interesovanje učenika i potražnja na tržištu rada.